Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo druženje u emisiji Venčanje od A do Da. Franz Schubert je rekao da je srećan onaj muškarac koji pronađe pravog prijatelja, a najsrećniji onaj koji ga pronađe u svojoj supruzi. Ovoga puta jednu divnu ljubavnu priču sagledat ćemo i iz muškog i iz ženskog ugla, jer su moji gosti proslavljeni fudbaler Nenad Jestrović i njegova supruga Mirjana. U nastavku emisije Nenad se prisjeća romantične veritbe u Dubaju. Otkriva nam zbog čega na svadbi nije ostao do samog kraja i kada planiraju da naprave crkveno venčanje. Saznajemo kako vam aplikacija Taj veseli dan može pomoći u organizaciji svadbene proslave, ali i kako da uz malo mašte ove zime savršeno dekorišete vaš dom. Mirjana i Nenad upoznali su se preko zajedničkih prijatelja, a već nakon prvog susreta oboma im je bilo jasno da ne mogu da prestanu da misle jedno na drugo. Mi muškarci u tim nekim uvodnim delovima kad se upoznajemo sa ženom i sve to, mi ne idemo toliko daleko, nego uvek gledamo kao wow, ova devojka izgleda fenomenalno, volio bi da se upoznamo, volio bi da se smuvamo i sve to. I na kraju devojka više zna šta hoće i šta želi, realno, ali muškarac kad dođe u neke godine kad sazri sve to, onda i ja sam u tom momentu rekao to je to. Nikad u životu neću zaboraviti taj trenutak kad sam upoznala Nenada. To je bilo pre nekih 5 godina. Upoznali smo se sasvim slučajno preko zajedničkog prijatelja. I stvarno, čim smo se upoznali, odmah se tu osjećala neka energija između nas, onako privlačnost. Međutim, obzirom na to da svi znamo Nenadovu situaciju, kako i šta, zbog prošlosti i svega, bilo je malo teško ući u sve to. Ali naravno, ljubav je pobedila i to je to. To je jedna tvrda Hercegovka koja drži do sebe. Moraš da se čuješ više puta s njom, više puta da izađeš da bi je osvojio, da bi je poljubio, a kamoli nešto više. I bila je jako specifična po tom pitanju i sad kad pogledam to mi je jako drago. Trenutak koji je bio presudan da ja započnem vezu sa Nenadom je ta toliko velika ljubav koja se rodila između nas, zaista, da je toliko velika da sam ja prihvatila i njegovu decu i sve što ide uz to. A nije ni malo lako, sigurno. To je jednostavno ta neka velika ljubav i to je to. Za mene uvek ljubav vodi u životu. I nekako ako nema toga, ne mogu normalno da funkcionišem. Svi mi želimo da nam dan venčanja bude jedan od najlepših u životu. Dan kada smo okruženi dragim ljudima. Također želimo da naš prvi poljubac nema gorak ukus zbog propusta u organizaciji ovog bitnog događaja. Online planer venčanja, Taj veseli dan, pomoći će vam da sve protekne u najboljem redu. Taj veseli dan, prva i jedina aplikacija za organizaciju venčanja u Srbiji. Znači, namenili smo je budućim mladencima, ne bi li im olakšali ceo taj proces planiranja i stres u kom se nalaze tokom procesa planiranja. Znači, na raspolaganju su im korisne alatkice koje mogu da koriste, u smislu upravljanja spiskova gostiju, raspored sedenja na banketu, kalkulator budžeta koji prati troškove tokom celog procesa planiranja i velika baza firmi koje nude proizvode i usluge budućim mladencima. Jednostavno, preko mobilnog telefona, tableta ili računara, mladenci mogu da pristupe svom nalogu. Pomoću aplikacije sređuju i updateuju spiskove, kontrolišu budžet i kontaktiraju ponuđače usluga i proizvoda. U okviru aplikacije pokušavamo da predstavimo mladencima sve firme koje se bave, odnosno koje nude proizvode i usluge vezano za venčanje. Ono što je interesantno, znači svim našim potencijalnim klijentima nudimo
tri meseca besplatnog oglašavanja preko našeg web sajta i aplikacije, a nakon toga nudimo vrlo povoljne godišnje pakete oglašavanja. Ono što je interesantno, znači sve firme smo kategorisali u grupama, tako da mladinci mogu jednostavno da pretražuju. Znači imamo salone sa venčanicama, muška odela, zlatare, cvećare, dekorateri, organizatori venčanja, prostori za venčanja i tako dalje i tako dalje. Online planer venčanja Taj Veseli Dan RS će pažljivo upravljati od prvog do posljednjeg dana organizacijom vašeg venčanja i sve to potpuno besplatno. U svakom slučaju gledamo da cela stvar bude živa, da animiramo i korisnike i klijente, da znači rade na aplikaciji, da budu uključeni kako bi, da kažem, znači, uvijek bila aplikacija ažurna i aktualna. Bili smo ja mislim u Dubaju i pričali smo sve šta kako za nešto više, za svadbu i sve to, ali u tom momentu bili smo na plaži, ja sam zaprosio, pitao sam da li želi da bude taj datum, da baš 14. februar na dan ljubavi, što je ona iz prve prihvatila, čak i jedva čekala kad ću to da je pitam, tako da da je to bilo onako spontano i baš onako idilično u Emiratima. Jednostavno je to bio taj neki moment između nas dvoje, samo naš moment, gde je on mene onako lepo, nežno pogledao u oči i rekao mi da me voli i da bi želeo da provede ostatak svog života sa mnom, pitao me da se udam za njega. Ja sam ostala trudna i želela sam da se prvo porodim. Naravno, najbitnije mi je bilo da sve bude u redu sa tom trudnoćom, kao i svakoj ženi. I sačekala sam da se to desi, da ne bi bila sa stomakom u venčanici i tako to. Mada mi je i to simpatično kad vidim trudnu mladu. Danas je to sve normalno. Sačekali smo i da beba malo poraste. On je imao nepunu godinu dana kad je bilo venčanje. Mi smo to u suštini planirali venčanje, ali je bilo tu nekih odlaganja zbog nekih porodičnih situacija i na kraju se eto potrafilo da organizujemo venčanje 14. februara za Dan zaljubljenih. To je inače i rođendan Nenadovog oca. Ukoliko vam u narednom periodu predstoji svadbena proslava, bilo da ste mlada, kuma, mladina sestra ili prijateljica, sigurno želite da taj važan dan dočekate spremni i u punom sjaju. Stoga vas u narednim minutima vodimo u Estetik centar Dermavil. Na dan venčanja sve oči uprte su u mladu, od koje se očekuje da bude lepa, doterana, raspoložena. Da bi se tog dana odevene u raskošnu venčanicu zaista zračile, važno je da se tako i osjećate zadovoljno i sigurno u svojoj koži. Zato vam savjetujemo da vaše lice i telo pripremite u Estetik centru Dermavil. Najefikasniji način svakako su Venus Legacy tretmani lica i tela koji predstavljaju najmoderniju tehnologiju u svetu estetskih tretmana. Venus Legacy predstavlja 4D radio talasni lifting lica i tela. Koristi 4 vrste tehnologije koje su objedinjene u jednom aparatu. To su radiotalasi, magnetno polje, sukcija i real-time feedback. Efekti koji se postižu ovim procedurama su klinički dokazana jer dolazi do stimulacije fibroblasta koji dovodi do produkcije kolagena i elastina i samim tim poboljšana je ishrana tkiva i dolazi do stvaranja novih krvnih sudova. Znači, efekti koji se postižu su lifting efekat, gde fine linije bora potpuno nestanu, a dublje bore budu dosta manje vidljive. Venus Legacy tretman namenjen je kako budućim mladama, tako i mladoženjama, ali i kumama, deverušama, mamama, odnosno svim damama koje žele da za taj najvažniji dan blistaju. Poželjno je uraditi 6 tretmana i to jednom nedeljno, jer ćete na taj način dobiti pun i dugotrajan efekat koji će se na vašoj koži videti mesecima posle svadbene proslave. Venus Legacy nam omogućava da održimo vitku liniju tokom cele godine i dodatna i veoma važna korist je da ujedno smanjujući masne naslage, celulit i strije, također zatežemo opuštenu kožu na najbolji mogući način. To znači da cela tretirana regija izgleda mnogo bolje, zategnutije i podmlađeno.
Ono što je zaista važno također je da se rezultati mogu vidjeti već nakon prvog tretmana i to bez bola, bez neprijatnosti i bez perioda oporavka. Kada je reč o koži lica, važno je napomenuti da Venus Legacy povećava elastičnost kože i zatežeje, smanjuje vidljivost bora istovremeno povećavajući kvalitet i izgled kože. Mogu se tretirati i pojedinačni delovi lica, predeo kočiju, podbrdak, čelo kao i vrat i dekolte, zavisno od toga kakva će vaša venčanica biti. Venus Legacy predstavlja jako prijatan i komforan tretman da klijenti imaju osjećaj tople masaže. Traje oko 45 minuta, tako da se vrlo lako može uvrstiti u svakodnevni raspored. Ukoliko imate neki važan događaj, kao što je recimo venčanje, idealno da uradite Venus Legacy, jer i jedan tretman će vam biti dovoljan da zablistate na svom venčanju. Estetik centar Dermavil, u kome možete organizovati čak i vaše devojačko veče, nalazi se u ulici Jurija Gagarina 12A, zgrada Iris u naselju Belvil. Ja sam se uglavnom bavila organizacijom, iako je to sve za kratko vreme organizovano, bilo je jako lepo. Nenad je odradio neke muške poslove i to, ja sam se bavila dekoracijama i tim sličnim stvarima, tako da bilo je zaista sve lepo. Čak smo napravili sa jedne strane za odrasle, sa druge strane salu smo preuredili u neku mini igraonicu za decu, pošto dosta naših prijatelja imaju decu. Što se tiče svadbe organizacije, iskreno da vam kažem, ja sam to prepustio njoj. Jer ona je imala dosta više ideja, žene imaju dosta više i vremena i tih sitnih detalja da osmisle. Znači stvarno je od nekih malih detalja na stolovima, da ne kažem od ukrašavanja sale u Vili Jelena gde smo i napravili svadbeno venčanje. Ona se potrudila da to bude onako detaljno sve kako treba. Iako su prvobitno planirali da u Milanu kupe venčanicu i odelo, Mirjana i Nenad usled brojnih obaveza nisu stigli da odu na ovaj put, pa su u našoj prestonici pronašli sve što im je bilo potrebno. Šarmantna Mimi blistala je u dvema haljinama, u čijem joj je izboru suprug i sam pomogao. Venčanica je bila stvarno prelepa i želeo sam da imala i drugu haljinu koja je isto bila onako zlatne boje i sve to, i onda sam u jednom periodu rekla vruće mi i onda sam rekao da se presvuče, pošto već je bila zagrejana atmosfera, i rekao sam da se presvuče jedino to. Ja kažem, to je pesma Lutko, ja sam rešen da večno s tobom plešem. To je naša omiljena pesma i nekako je baš posebna za taj prvi ples. I jeste, taj prvi ples zaista jeste ostavio utisak na mene. Onako, bio je dim oko nas, svi su plesali, to jest prvo su svi gledali u nas, a onda su svi ustali da plešu. Nekako je baš veličanstven moment bio. I mi smo se tako gledali u oči, držali čvrsto za ruke. Oko muzike ja sam Željko Šašić je peo na svadbi. Bilo je tu još par pevača iz Zvezde Granda što pevaju, sjajna pevačica, baš je bend bio fenomenalan. Ja nisam završio svadbu do kraja, pošto sam malo prepio, ali dobro, bilo je, sećam se do momenta dok je trajalo. Pored vatrometa, plesa i zabave koji su deo novogodišnjeg veselja, pod obavezno spada i donji veš u određenoj boji. Čak i ako ste se opredelili za kućnu varijantu proslave u udobnoj i ne tako glamuroznoj noći. Nije svaka žena zarobljenica veličine 38, ali one koje nose odeću većih brojeva vole da budu moderne i zavodljive i mogu biti modne trendseterke i inspiracije ostalima. Ovog puta donosimo nekoliko ideja kako se pobrinuti za elegantan stil i zavodljiv izbor donjeg veša iako imate više oblina. Uobičajeno je da donji veš većih veličina bude u crnoj, beloj ili boji kože, ali nema razloga da vaša garderoba bude dosadna. Među modnim trendovima izaberite svoj omiljeni, na primjer ove godine izuzetno popularan cvetni uzorak. Visoke gaćice sakriju i blago stisnu stomak, a ujedno su poslednjih godina sve modernije.
Možete ih kombinovati sa omiljenim grudnjakom, a možete priuštiti i malo raznolikosti. Ako običnog nosite grudnjake sa penastim korpicama, ponekad isprobajte i grudnjake sa žicom. Delovaće vam nešto lakši, ali svejedno će osigurati odličnu potporu vašim grudima. Iznenadite sebe i svog dragog nečim zaista seksi, donjim vešom u zavodljivoj crvenoj boji. Iako to neće biti vaš izbor za svaki dan, priuštite u svom garderoberu i donji veš za posebne prilike i za vaše samopouzdanje. I naravno, ne zaboravite da novu godinu dočekate zadovoljno u svojoj koži, bez obzira na konfekcijski broj, naravno uz pomoć lice. A moram da ti priznam da mi na medeni mesec idemo vrlo često. Tako da, nama je život u koferima na neki način, jer Nenadov posao je inače takav. I čim putuje negde na malo duže i mi se pakujemo, idemo sa njim. Tako da putujemo jako često i gde god da odemo, Nenad se zaista potrudi da nam bude lepo i prijatno. Tako da ne mogu da izdvojim neko posebno putovanje sad baš. Posle venčanja smo išli 2-3 puta i u Dubaj i na neka slična mesta i stvarno nam bude mnogo lepo uvek. Pa mislim da je najbitnije kad sretneš pravu osobu i kad kažeš to je ta. Mogla da bude prva da sam je sreo dosta ranije, ali dobro. Iskreno presrećan sam što sam sa Mimi, jer je stvarno mnogo dobar čovjek i mnogo dobra osoba, da ne kažemo, da ne pričamo o njenom izgledu, kako izgleda i sve to, ali to je bilo nešto bez razmišljanja, sam ja rekao želim da se oženim ponovo i da napravimo nešto naše, jer mislim da i ona zaslužuje i njena familija i sve to da se napravi fenomenalna svadba i da to izgleda kako treba, jer i ona neće dete. Magazin Venčanje. Sve što treba da znate o organizaciji vaše svadbe u prvom srpskom magazinu o kulturi venčanja. Već 15 godina sa vama. Venčanje je uvek u modi. Epilion Image Studio u centru Beograda sa timom stručnjaka, profesionalnih stilista, frizera, šminkera i kozmetičara pomoći će vam u izgradnji vašeg imidža. Naš tim radi sa najkvalitetnijim materijalima poznatih brendova koji omogućavaju postizanje vrhunskih rezultata, bez obzira da li se radi o nezi kose, lica ili tela. Posetite nas i uverite se da do željenog imidža uopšte nije teško stići. Mi ćemo vam pokazati kako. Epilion Image Studio. Knjiga o čoveku koji menja svet. Svetski bestseller prodat u više od 1.000.000 primeraka. Elon Musk, Tesla, SpaceX i potraga za fantastičnom budućnošću. Ashley Vance i vaša laguna. Wedding Weekend u hotelu Hyatt od 2. do 4. februara. Najveći sajam venčanja u regionu. Više od 60 izlagača, sve za mladence na jednom mestu sa sajamskim popustima. Prijave izlagača na telefon 011 3226 916 i na Facebook stranici Venčanje magazin. U samom centru Beograda, na novoj adresi u ulici Strahinjića Bana 38, očekuje vas renomirani salon Jasna. 40 godina duga tradicija profesionalnog pristupa i nege čistim, koncentrovanim, gotovo sirovim sastojcima francuskog brenda Biologique Recherche u ušuškanom i prijatno opremljenom prostoru doneće vam dah Pariza i učiniti da ove zime zablistate. Salon Jasna. Katarina i njen suprug u Beograd su došli iz Moskve, gde je ona i završila Međunarodnu školu aranžiranja cveća. Stoga i ne čudi što je njen atelje cveća botanika izuzetan i po svemu drugačiji od onoga što bismo možda očekivali. Drugačiji je i poseban i njihov asortiman, naročito susret prazničnim danima. Obično svi ko ulaze kod nas, oni obraćaju pažnju na našu jelku, naravno,
i pitaju kako oni mogu da to da stave kod sebe i kako mogu da naprave nešto u tom stilu za svoju kuću. Moja preporuka da napravite venac koje možete da stavite na kućna vrata ili neku jelku koja može da stoje na stolu, na primjer, koje izgleda 100% prirodno, nema veštačkih nikakvih tamo plastičnih elemenata. I trend za ovu godinu je što više pravite prirodnu dekoraciju. Neke suve mandarine, naranđu, pamuk, cimet, što možemo da iskoristimo za ukras. Za kamen možete isto da stavite jedan venac u centar i ispod kamena možete da stavite neke grane, možda sa nekim novogodišnjim dekorom i na kamen možete da stavite i male jelkice. Svo cveće u botaniku stiže direktno iz Holandije, tako da ono traje mnogo duže. Pamuk isto, da, mi to uvozimo sami iz Holandije direktno, tako da uvijek imamo to u ponudi. I pamuk je dobra stvar zato što on je kao liči na neko zimsko cveće, ali ne treba za njega vode, samo stavi u neku visoku vazu i to će biti element dekoracije za nekoliko godina, on ne treba nikakvu pažnju. Katarina kaže da većinu potrebnih detalja za prazničnu dekoraciju možete pronaći u nekoj obližnjoj šumi, ali ako želite da sve bude savršeno, onda posjetite atelje Cveće botanika gde vas očekuju i originalni novogodišnji pokloni. Da, imamo jedan miks koji možemo da stavimo, na primjer da spakujemo jednu korpu, deo korpe će biti za muškarce, to je jedna prirodna kozmetika koja je sad najprodavanija u Rusiji, to je brand The Chemical Barbers. I druga deo korpa će biti za ženu, to može biti neki venac, na primjer, novogodišnji ili mala jelkica, tako da jedna korpa za obo. Sad, posle dve godine, da kažem, od kako se to desilo, sad smo već ono u fazi opet da planiramo šta ćemo i kako ćemo, da li da se venčamo u crkvi i to, pošto nekako venčanje nije venčanje bez crkve, nekako je to kruna. Pa jeste u tom periodu bio post i nismo mogli da napravimo i to drugo crkveno venčanje. Sad možemo i u principu bolje je ovako da napravimo jedno veselje, da kažemo crkveno venčanje, da ćemo da okupimo opet istu ekipu, zvaćemo isto veliki broj ljudi da se to da ponovo proslavimo i da napravimo stvarno jedno lepo crkveno venčanje kako mi zaslužujemo. Svaki brak mora da postoji neka doza ljubomore, jer ako nisi ljubomoran, znači da nisi 100% određen za tu osobu, ali dosta poštovanja isto ako imamo dve osobe sličnog karaktera ili različitog, to dosta govori, ako smo dosta različiti, znači da tu isto ima dosta svađa, dosta nesuglasica, tako da ti brakovi brzo pucaju. Ako imamo jednu osobu koja popušta ili muško ili žensko, kako god, ili obostrano, to je dosta lakše za dalji nastavak, da kažemo, neke bračne dijele. Sigurna sam da ste uživali u ovoj ljubavnoj priči i eto nas već na samom kraju. Ako ste nešto propustili, znate već da to možete da pronađete na našem YouTube kanalu. Venčanje od A do Da, kao i sve ostale do sadašnje emisije. Na samom kraju se zahvaljujem Akademiji Šobota, Bojani Dereti za make-up i Tanji Šoboti za frizuru, kao i salonu Venčanica Dar za haljinu. Vidimo se za 7 dana. Prijetno!